biti trener Vojvodine, seniorske ekipe Vojvodine u ovakvom klubu, velika privilegija i potpuno sam svestan toga i nadam se da ću svojim radom i rezultatima to i opravdati, a s druge strane obaveza, jer sam takođe svestan koliki je, da kažem, ovde pritisak, pozitivan pritisak da se osvajaju trofeji. Olakšavajuće okolnosti opet što kao sportski direktor sam imao prilike i učestvovao sam vrlo aktivno u radu ekipe i u razgovorima sa igračima i prisustvovao treninzima, utakmicama, tako da sve momke znam, svi se znamo, a sad biće tu naravno izazov, da kažem, primeniti trenerski rad na ekipu i da to da rezultat da se osvoji titula.